I pozdrav svim ljudi, sa vama je Janko i tu je sa nama, ko je sa nama još tu? Znači, Bežanija. Dođi vamo, Viki. Donesi, ajde, donesi. Donesi, daj mi da pijem. Ja ću da pijem, nemoj da otvaraš. Daj. Evo. Znači, ona dojde da pijemo. Znači, dobrodošli ljudi u novi klip danas. Radimo... Šta danas radimo? Ne može, to ne možeš da piješ, to ako popiješ ti ćeš da lečiš. Gledala si reklamicu. Znači ljudi, danas u novom klipu, šta radimo Viki? Šta radimo u novom klipu? A? Hoćeš da se vidiš kako izgledaš? Koliko si ružan, Viktora, gledaj. A? Pogledaj, to si ti. Beži, brate, neće se gleda. Bravo. Dođi kod mene, ajde. Znači, on samo donosi obrat, to će da leti, znači gledaj reklame neke, neki čepovi. Znači, vi danas radimo drugačiju jednu na mom kanalu, a danas se pravim, znači, brate, gledaj ovo. Znači, on je kralj, on samo donosi ovde. Pogledaj se, znači, to si ti, vidiš? A znači, danas radimo drugačiju jednu na mom kanalu, znači, pravim se da sam mrtav prank pred Viktorom. Znači, kako ćemo te zovemo? Znači, moramo da te krstimo. Gledaj, aj ti vlogu, stani, ti vloguš, ajde. Dobrodošli ljudi u moj novi vlog, sa vama je Viktor. Znači, danas vam pokazujem svoj kurac. Jel' tako? No, vidimo gde će da nas Viktor vodi, znači Viktor vloguje. Ajde, Viktore, šta ćeš da radiš danas? A? Šta ćeš da nam pokažeš, ajde. Gledaj ovo, brate. Gledaj ovo, neki čepovi. Znači, ide da prebije neku. Koga ideš da ubiješ, Viktore? Koga ćeš da prebiješ? Glavo, ne znaš šta radi, brate, on super me nešto. Ajmo, Viktore, da vidimo šta ćeš da radiš. Znači, to se tu stavlja, bravo. Aj, skini tu majicu. Aj, skini se, još. Sve skini, glavo. Glava, brate. Znači, ovo nema nigde, gle, nemoj Viktor da cepiš. Nemoj, nemoj, šta radiš to? Gle, šta si napravio? Gle, brate, evo, znači, on je kralj. Ajde. Znači, ovdje sad ćemo da vidimo reakciju Viktora na moju pesmu koja je izašla pre nedelju dana. Znači, pesma je bila dobila kopita monetizacije, pesma nije ulazila u recommended. Tako da ljudi obavezno idite, lajkujte pesmu, sad ćemo da pokažemo Viktoru kako sam ja to otpeo. Viktore, nemoj se kriješ, dođi. Dođi vamo, dođi. Dođi Viki. Dođi vamo da vidiš kako peva brat. Dođi vamo. Tenis pesma. Gledaj, znači ti ne znaš šta radiš, brazo. Znači i plače. Ovo sam ja, Viktore, to sam ja. Vidješ, to sam ja. Ajde, oceni, oceni, kakva je pesma? Oceni kakva je pesma? Znači, plače kad je čuo. Ajmo opet, Viktore. Ajde, oceni, Viktore, je li dobra pesma? Ako nije dobra, plači. Je li dobra, Viktore? Je li dobra pesma? Znači, kad je čuo pesmu, plače. Koji kralj? Dođi. Viktore, se sviđa pesma? Znači, on plače. Ne sviđamo se. A znači, ljudi, ovaj ostavite like na ovom klipu, ako želite, vidite još klipova sa Viktorom. Znači, gledaj, on ne zna šta radi, brad. On ne zna šta radi. Ako želite, ljudi, nastavno klipu, ovaj ostavite like, subscribe-ujte se na kanal ako niste. Znači, još plać. Dođi, Viktore. Dođi da čuješ opet pesmu. Znači, neće. Znači, pustit ćemo opet pesmu. Dođi. Dođi da čuješ, Viktore. Dođi. E, sad se, znači, sad se veseli. Gle, budala. Znači, on je budala, znači, bože. Šta radim? Muđa, gledaj.
Znači, moj djad Vic. Gle budalo, brać. Galeo, brać, kralj. Spava, Vitole. Spava sa njega. A? Je. Je. Aj, spavaj na njega. Spavaj na njega. Spavaj na tog medu. Ili ću ga uzmem. Spavaj. Galeo, brat, kraj. Uzet ću ga, Viktole. Znači, brate, nešto mu nije dobro. Napušio se. Znači, ljudi, šta radimo u današnjem klipu, nisam još rekao, nisam uveo klip. Znači, ljudi, danas se pravim mrtav pred Viktorom. Znači, Viktor, ja ću biti mrtav, da vidimo tvoju reakciju. Kako će se, Allah, kako će se ti osjećati kada budem ja mrtav? Jel može? Kaže, ljudi, lajkujte klip ako želite nastavak. Ajde, kaži. Ajde, kaži. Ajde, kaži. Lajkujte klip ako želite nastavak. Lajkujte klip. Hoće neko da je on Viktor, hoće da jebe nešto. Znači, ko želi da bude, ko je dovoljko želi da bude sa Viktorom, neka se javi. Viktor, koje sposobnosti imaš? Pokaži. Znači, sramuje se. Jeeeeee. Znači, ljudi, obavezno ostavite like na ovom klipu ako želite nastavak, a sad ću da ja se pravim da sam mrtav, da vidimo da li će dete razumeti bol ili neće, koliko sam glup. Dođi samo, Viktore, dođi. Dođi. Ne, ne. Hoćeš mene da gledaš? Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Viktore! Znači, Viktora priveli za jedan magre. Gle šta radi on? Glavo, brad. Znači, vi kao što vidite, Gliš odbacio novu pesmu koja se zove Coca-Cola. Obavezno pogledajte na Basivity kanalu. Lajkujte svi pesmu, pesma Kida. I da vidimo Viktorovu reakciju. Igraj, Viktore. Kola. Ne sviđa ti se? Kola. Stoje, Viktore. Stoje. Kola. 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 Ljudi, kao što vidite, Gliša izbacio novu pesmu Coca-Cola. Pogledajte svi na Basivity kanalu. Viktoru se svidela pa plače. Dobro, Viktore. Živ sam. To je bilo to, ljudi, u ovom klipu. Obavezno lajkujte klip, subscribeujte se na kanal ako želite nastavak da radimo neke challenge sa Viktorom. Kaži, lajkujte, ljudi, klip, subscribeujte se na kanal, ajde. Kaži. Kaži, ajde. Ema. Ema? Koja Ema? Jel se sviđa neka Ema? A? Jel se sviđa neka Ema, Viktore? Kaži, da.